Sanđe, šta ti kažeš na ovu situaciju? Zanima me tvoje mišljenje, jer znam da si Miss Reality-a. Nisam ponela bubicu, izašto sam to malo da provocira mozak. Ove, što se situacije za cara tiče, ja mislim da je on od Maje već sa onim porukama sa Marijanom. Onda je sad i sa ovim. A kod ove Sandre mi se dopada što je tako otresita, što je ustala i rekla slušaj majmune, hoćeš ti sa mnom ili se skloni, razumeš? Gdje on sad treba da donese odluku šta će. Znači kod Maje jesi već za to da se razumemo, jer si poverenje u kanaliju, ja ne znam šta bi ti sad trebao da uradiš da bi kod Maje mogu da izgradiš poverenje opet posle onog što je bilo sa, što si pisao Marijani. Očekivala, znači, ona i gore od nas. Ako imaju dogovor neki, onda nije. Očekivala, ona i gore. Znam ja Maju, bre. Znaju, a ne kakvi dogovor. Dogovor šta, da se da ćute, da su u vezi i da čekaju njen ulazak. Sve je to već otišlo do toga. Da, ovaj... Ovaj bi već isekla kosu. Jao, Bože. To bi što bilo, ona bi još išala. Ne bi smela nikada pisnula. Sam je napravio problem. Jedno. Ne da mi se tu biti, to je meni jedini problem, što se meni ne da ovdje biti. Ja sam godinu dana ovdje tu. I bit ćeš još godinu dana. Užiš. A neću biti 100%, jer mi se ne da, sere mi se od svega. Ne mogu gledat ljude, ne mogu trpit program, ne mogu... A napravi sebi da ti bude tako da... ...bi si za pare i za sve. Pa šta god to bilo. Samo budi iskren sam sa sobom. Da ne zavlačiš sebe, pa onda i Maju, pa onda sad i ovu devojku. Šta bi ja ovo ni rad? Znam mi da duše nije bila sad. Pa ja uvek držim žensku stranu, da se razumemo. Nekako ono se osjećam se, žensko sam. Ne znam ni 100%, ne znam ni 100% ni njoj šta je više u glavi, ni šta ona radi napolje, ni šta će raditi kad ovdje dođe, ništa, ne znam. Druže, to su oni poruka s Marijanom, ti ovako da ide ka... Evo sad pogled ka njoj, Maja ti pravi već problem. Da, da, da. Jer si poverenje uništio skroz u startu. Na osnovu čega ona tebi da veruje? Em to, em sad još ovo. Jeba me sve u mozak. Znam da su lepo funkcionisali, baš mi je Dragana govorila kako su non-stop zajedno u Novom Sadu i to. E sad, kažeš tako da ću. E sad, druga stvar, naš, ajde Maja da ulazi sutra, pa i za 10 dana i 2 nedelje. Ko garantuje da će ući i za 2 nedelje? Što ako odluči gore produkcija, ne žele da je ubace, evo, celu ovu sezonu. Kao što sam ja očekivala u dvojci da će vratiti Tomo i će vratiti cijela sezona, ništa. Znači, i rade tako, znači kad sam ja ovdje, njega nema, kad je on tu kiselio, mene nije, razumeš? Sanija, oni mogu da odigraju kako god hoće.